Da, ljudi. Dobro ste pročitali naslov. Sve ste dobro pročitali. Nažalost, prestajem sa snimanjem. Znači, skužio sam da me YouTube ništa ne šera. Videe, lajove, lavi, katastrof prolaze, nema gledaoca. Videi nemaju lajkova, nemaju ničega. Znači, YouTube jednostavno ništa ne šera i ja sam dogurao, tudi sam dogurao i jednostavno više ne mogu ovako, završit ću sa YouTube-om, možda nekad opet počnem snimat, ali za sad, evo, jednostavno odlučio sam da prestanem sa snimanjem, ja znam da će tu biti dosta hejta, ali gle. Šta je tu, prestanem snimanjem, ne mogu više ovako, jednostavno više mi je pizio YouTube, i sve, i jednostavno, to je to. Ljudi, nadam se, spero da ne, pa nije ja preto snimat, ej, pa tek smo na 800, ej, tek smo na 800, nešto samo, a ljudi moji, pa nisi se valjda ponavljam da preto snimat, ej, pa koji vam je, ej. Pa buraz moj, pa tek smo počeli, sad ova godina idemo na 1000 samo i to je to, buraz moj. Da, u jednu ruku točno je, neću streamat dok je škola, jer sad drugi srednje, ima za učiti, ima ono, ima ovo, ima ispita, ima svega. Neću streamat kao što sam do sad, svaki dan, svaki drugi dan, sve, sve ono, sve za redon. Ali bit je videa, potrudit ću se snimat videe, subotu i nedelju, naravno, bit je live-ovi, bit je svega. Nadam se da si cijeli na neku onu malu foru, ali naravno da neću prestati sad snimat. Meni je cilj doj do 1000 subscribera i onda bi mogao presnimat, ali sad nema šanse, sad neću, sad samo nastavljamo dalje. Videi prolaze brutalno, live-ovi prolaze brutalno, sve ide kako spada, sve po špagis. Sve ide kako treba, ljudi, nećemo prije sa snimanjem. Naravno, znate mene, batica najjači. Ustrijamo ja, znači, samo zajbancija, zezancija, non stop, samo jako, nema odustanja. Hvala svima koji me podržavate, moderatorima, Basi, Fićo koji me prošero, Basi koji me prošero, Azaros koji mi se subo, Noiziju, Marku KC-u, Šimetu, želim se ljudi svima zahvaliti koji me podržavate, koji se na mom kanalu, top donatoru, Šekiju se želim zahvaliti koji mi svako toliko nešto donira. Hvala svima ljudi koji su na kanalu, koji me podržavate, koji me pratite, bit je videa, bit je svega, bit je live-ova, svaki dan live-ova u 6. Tako da ljudi, nadam se da se vam se ovaj video svidio, znam se da sam vas bar malo prenko. Idemo dalje, idemo jako, vidimo se u novom videu i live-u, a mi se do tada vidimo. Pozdrav!